novac je ovde. A gde ste vi? Tu ste. Halo, dobar dan. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Vaš odgovor je? Moj odgovor Opel. Opel? Ne. Ne, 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 ne. Nije loš pokušaj, ali idemo odmah na sledeći odgovor. To nije tačno rešenje. Idemo odmah na narednu marku automobila. Molim vas, pišite netačne odgovore, to može mnogo da vam pomogne. Halo, dobar dan. Dobar dan. Vaš odgovor je? Honda. Ne, ne, sledeći odgovor, dobra ideja, ali još uvek nije to pravo rešenje koje tražimo od vas. Za 400 konvertibilnih maraka, moja nova ponuda za sve vas koji nas sada pratite, čekam da čujem tu marku automobila koja vam dolazi sav ovaj novac u vašu kuću, u vaš džep, sada u ovom trenutku. Linije otvorene, brze veze aktivne i koristite ih jer vi imate pravo na to. Brze veze vas dovode u studio za svega par sekundi, vidite kako brzo možemo ići na uključenja, zato hoću da vas čujem ovde što pre. Marka automobila, sa jednim slovom o koju vi znate da nije teško i da nije komplikovano, marka automobila koja vam donosi ni manje ni više nego 400 konvertibilnih maraka. Gde je sledeći moj pobednik? Nova šansa za nekoga od vas ko nas sada prati. Čekam samo jedan jedini pravi odgovor. Odgovor marka automobila sa jednim slovom o svom nazivu. I nemojte mi reći modele, nego molim vas marku automobila. Imam novac ovde spreman. 100. Pa imam ovde puno para. Ali nećemo sad se bavimo novcem. Hajde da se baziramo na marku automobila. Hajde da mi kažete tu vašu ideju. Hajde kažete mi koji vam auto pada prvi na pamet kada kažete sa jednim slovom ovu nazivu. Halo, dobar dan. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Vaš odgovor je? Oktavija. Nije gospođa ni Oktavija, ali dobar pokušaj. Ne. Oktavija je model, ja ste režio pravosti. Da, Škoda Oktavija. Neće biti. Neće biti. Nemojte da mi kažete modele, ali molim vas, ako se bazirate na samo na taj automobil koji tražimo od vas, sigurno sam da možemo doći do pravog rešenja. Koja je to marka? Ne model. Marka automobila sa jednim slovom O. Dakle, ne Škoda. Hajde da se takmičimo, hajde da osvojite novac za vaše znanje koje možda do sada nije dano. Za marku automobila sa jednim slovom, to ne ni manje ni više nego 400 konvertibilnih maraka za garantovana svota novca koju uzimate ukoliko mi kažete odgovor iz koverta. Jedna za vez. Hajde brzo da vas čujem u studiju. Možda baš vaš automobil može da vam donese 400 konvertibilnih maraka. Čekamo nekoga ko će nam biti jako brz. Sada koristite priliku dok ja pričam, prekinite me u pol rečenice, nije nikakav problem, jer ja sam ovde samo da bih čula vaše odgovore, da bih mogla da vam podelim nagrade i zato čekam jednu jedinu osobu da mi se javi i da mi kaže koji je to pravi odgovor, odgovor koji vam donosi novac, pare, 400 konvertibilnih maraka sada za nekog od vas, za nekoga ko zna koja je to marka automobila sa jednim slovom u svom nazivu. Ko zna? Ko će mi biti ovde za koji sekund, ko će brzo okrenuti broj telefona koji vidi na ekranu? Ja neću da vas podcenjujem, jer znam da moji takmičari ovo mogu da reše. I zato hoću da vas čujem jako, jako brzo ovde u studiju. Koja je to marka automobila? Marka automobila, dobro me pratite, sa jednim slovom O u svom nazivu. Marka automobila koja se krije u koverti. Jedan jedini je pravi odgovor koji vredi 400 konvertibilnih maraka. Halo, dobar dan. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Da li se čujemo? 3, 2, 1. Idemo odmah dalje na naredno uključenje. Dajemo šansu nekome drugom, nekome ko hoće da se igra sa nama i ko hoće da uzme novac. Dakle, molim vas, ako se uključujete u program, budite pored vaših telefona, jer u svakom trenutku možete očekivati taj poziv koji vam donosi novac. Nemojte odlaziti od kuće, nemojte se sklanjati od telefona, jer sada u ovom trenutku možete dobiti novac. Idemo odmah na naredno uključenje, dajemo šansu nekome drugom za 500 konvertibilnih maraka. 500 konvertibilnih maraka, ja dižem ulog i dajem vam šansu sada da budete ovdje i mi kažete vaš odgovor. Marka automobila koja vam donosi sav ovaj novac koji vidite na ekranu. 500 konvertibilnih maraka u vašu kuću. Za vašu porodicu, za vas, za vaš novčanik. Hajde da vas... Koji je to pravi odgovor koji vi znate za
500 konvertibilnih maraka. Hoću da čujem pravi odgovor, ko će biti moj prvi pobednik. Da li ćete sada okrenuti broj telefona? Ovaj novac. Da li znate koja je to marka automobila sa jednim slovom o u svom nazivu?